Dobroveče, dobrodošli na još jednu malu tribinu ili promociju naše izdavačke kuće. Večeras govorimo o jednoj sjajnoj knjizi Marka Twena koju je objavila naša kuća u saradnji sa izdavačkom kućom mog dragog prijatelja Mirka Bižića, koji je večeras prvi put sa nama ovde u ovom vašem i našem dragom prostoru. Mirko Bižić je vlasnik izdavačke kuće Čuma, izdavačke kuće koja se bavi čudnim i maštovitim knjigama. Mirko je ovako jedan jednostavan čovjek, nije ni malo čudan, ali dobar. Ne kažemo prosto. On je preveo preko 50 knjiga sa engleskog i ruskog jezika. Ako ste čitali neke od knjiga Gilberta Kita Chestertona, koje smo mi objavili, gotovo sve je preveo Mirko, bilo je tu drugi prevodilaca, ali najviše knjiga je Mirko preveo. Knjigu pred vama takođe je preveo Mirko Bižić, zato je tu sa nama večeras. Moram da najavim još dva gostovanja naša, koja će biti takođe utorak, znači u sledeći utorak, 24. i 31. govorit ćemo najpre o knjigama 24. Charlesa Dickensa, takođe je Mirko preveo obe, odnosno jedna je knjiga Božićna priča o Charlesa Dickensa ili Christmas Carol Božićna pesma u prozi, a druga je knjiga Chestertona o Dickensu i 31. završavamo ovaj majski ciklus naših druženja promocijom drugog kola Chestertonovih knjiga. To će već biti 13 knjiga Chestertona koje smo objavili. Pošto ovako u izlogu, pa da komuniciramo malo sa vašim dragim prijateljima i kolegama. Dakle, hvala vam još jednom što ste došli. Vidim tu i neke nove ljude. Uglavnom ste ljudi koji ste već dolazili na naše tribine. Ako vam ne bude smetalo, dakle, ja vam mogu dati sad na početku jedan mali spisak da popunite samo podatke. Vaše ime i prezime, ako želite dati telefon, adresu ili elektronsku poštu. Pošto osnivamo jednu malu advokatsku komoru. Da. Ovaj spisak namenjen je isključivo našem klubu čitalaca. Svi ljudi koji se uključuju u taj naš klub 31. a to je promocija Chestertona, svi će dobiti po jednu našu knjigu i karticu sa svojim imenom, uz pomoć koje će moći da kupuju sve naše knjige po proizvodnim cenama, jer prosto ne znamo do kad će ova naša druženja ovde trajati, ali želeli bi da kroz literaturu koju ste vi kupovali i čitali i kroz onu koju ćemo objavljivati ove godine, to će biti najmanje 20 novih naslova, da se i dalje družimo sa vama. Dakle, ukoliko budete želeli, ukoliko budete imali vremena, ostavite nam svoje podatke, a mi ćemo vam to sve pripremiti za 31. maj. Sada dajem reč mom velikom prijatelju Bošku Milosavljeviću, uredniku naših izdanja u dvema bibliotekama, Čisti ponedeljak i u biblioteci Višnjih koja se bavi pozorišnom umetnošću i književnošću. On će malo nešto reći o Marku Twenu, a zatim o ovoj knjizi Mirko Bižić i na kraju ću vam ja reći o našoj biblioteci i o nekim našim planovima i imat ćemo jedno malo iznenađenje, upoznaću vas i sa drugim ljudima iz prvog tima, da kažem, Bernara, koji će doći pred kraj da nam se pridruži. Eto, hvala vam još jednom što ste došli. Evo, ako budete želi, ako želite da od nas primate informacije o novim dešavanjima, da imate tu člansku kartu kluba našeg čitalaca, vi popunite to. Eto, hvala vam. Boško, izvolite. Ovako se uvijek ponaša kad ga snima kamera. To malo da ga postane. Nisam puno razljedo. Ima u pozorištu jedan trik koji glumci koriste, a to je stvarno fantastično kada čute. Jer kad se nekom da reč ili kada neko se pojavi ispred vas, vi očekujete da će odmah početi da govori. A ljudi ponekad zbune zavesu jer su se spustili ili prosto koriste taj stari dobri trik da privuku pažnju. To je stari jedan fantastičan način da pridobijete ljude i ti prvi koji počnu da se smeju jer osete da se nešto neobično dešava, e ti su vaša publika, za njih igrajte, tako kažu glumcima. Tačno je ovo što je Nikola rekao u mnogo čemu, osim da se ja zbunjujem kad se upali kamera, a to samo zato jer sam spoznao, prozreo taj trik davno, svi ljudi se menjaju,
kada se upali kamera ili kada se upali fotoaparat. Nažalost, danas se čini se prečesto slikamo i zahvaljujući tome preretko imamo priliku da čujemo nešto što bi moglo da bude zanimljivo. A sigurno sam da je Mark Twain zanimljiv, naročito iz ove perspektive iz koje će o njemu večeras biti reč. Jeste li ga videli, mislim, Marka Twaina? Jeste li ga videli uživo? To sigurno. To naravno nije bilo moguće, jel, fizički ovako posmatrano na ovom svetu, ali postoje snimci. Mark Twain je ispisnik Lava Tolstoja. Oni su zapravo rođeni u slično vreme, razlika je 5-6 godina, umrli su iste godine. Evo, možete da pogledate, recimo, ovako, kada otvorite ovu našu knjižicu, možete da vidite tog velikog pisca. Ili ovo u kasnoj fazi gde je još bolja fotografija. Da, ovo je, ja se nadam, objavljena na sajtu kulturnog centra. Jeste, jeste. I ako pogledate oči tog čoveka, vidjet ćete da je u pitanju bio neko ko, tako, liči na romanca. Evo, neka knjiga prođe kroz vas, pogledajte kako je Mark Twain izgledao kao mlad, a evo kako je izgledao kao stariji gospodin, dakle, 1835. To su je rođen koje, 1830? Tako. Ili čak malo ranije, nisam siguran, tek. Ovo je zanimljivo, kada ulazite u svet literature, kada ulazite u svet književnosti, izgleda da su Tom Sawyer i Huckleberry Finn nekakav dvojac, bar je tako bilo u našoj generaciji, kada su bili klinci, ili kada ulazite u svet Karla Maja, kada sretnete Winnetoua ili Old Shatterhanda, su bili neki opčinjavajući likovi sa nekog takozvanog divljeg zapada, o kome smo mi tada znali mnogo, tako nam se činilo, ali o samoj Americi i piscima Amerike tog vremena znali smo malo ili gotovo ništa. Mark Twain je pisac koga ja u poslednjih nekoliko godina svog života stalno vidim kako stoji pored Tesla. Ali sama ta okolnost njihovog upoznavanja je bila nešto što govori i o posebnoj prirodi genijalnosti. To pazite, ne genijalnosti čoveka kao što je Mark Twain, nego o genijalnosti čoveka kao što je Nikola Tesla. Iako je nesporno i Mark Twain jedan čovjek osobene spisateljske genijalnosti, ali mislim bio neko koga bi baš Chesterton, koga smo pominjali, a koga je Mirko briljantno prevodio, neko koga bi Chesterton označio kao čoveka koji je bio sasvim jednostavan, sasvim čovek i samim tim mnogo veći umetnik nego da je bio samo umetnik, a manje čovek, o čemu govori u svom skupu eseja i eretici koji ćemo sa velikim zadovoljstvom predstaviti. Jer tu govori o nekim savremenicima, odnosno piše o njima, koji su jako značajni za istoriju Evrope i Amerike tog nekog vremena. Dakle, govorimo o kraju 19. veka i o početku 20. veka, a među njima su i Rudyard Kipling i Bernard Shaw, dakle, dvojica Nobelovaca, što ne mora da znači novo, ali u ovom smislu, u ovom slučaju znači, tu i Wells, ne nekoliko pisaca za koje zapravo i nismo čuli, a koji su, kažem, nešto značili na toj mapi. Ali da ne širim priču previše, što ipak neću moći da izbjegnu, Mark Twain se upoznaje sa Nikolom Teslom. Mark Twain je starac. Budala sam. Tesla je mlad čovjek. Sedi i priča. Sad ćemo ga parkirati. Stvarno je to fantastično kada upoznate nekoga ko je znao za vas ili kada upoznate nekoga za koga ste vi znali, ko vam je nešto nekad značio, a ispostavi se da su on i vaš otac išli zajedno u neku školu, kao recimo Tanasije Zunović i moj otac. Sam ja Tanasiju Zunoviću pričao kad smo ga pokušali da angažujemo za jedan film i on je pristao, ali prosto okolnosti su bile jezive, nisu bile dobre, a on je bio sjajan. I na sajmu knjiga je, kažem, jedan od ljudi koji su onako na jedan lep način reagovali na naš film o Vrangilu i na naše knjige. Kad sam ja rekao da su zajedno išli u srednju umetničku školu, on je htio o tome da razgovore, a ne o tom našem projektu i tako dalje. Tesla upoznaje, Martin upoznaje Teslu, kao nekoga ko je napravio, učinio nešto genijalno, Tesla mu kaže, a znate li vi kad sam ja bio dečak, ja sam bio strašno bolestan i meni je otac donao jednu vašu knjigu, ja sam to čitao, ja mislim da sam zbog toga možda i preživeo, a Mark Twain počne da plače. Sad ja sam razmišljao koliko je to dirljivo, koliko je to neobično i lepo, a onda jedna starija koleginica sa kojom sam radio za jednu beogradsku televiziju davno kaže, a vidiš li ti, nije zapukao samo zbog tog dirljivog trenutka, to znaš, bila je tu i jedna posebna, velika sila, ne baš obična, ponekad teška, sila tog genija koji je bio Tesla. Ja sam mislim, pa dobro, možda i tako bilo, ali radost prepoznavanja svakako je postojala u tom slučaju. E sad,
Mark Twain je čovjek koji je, kažem, obeležio naše detinjstvo ili bar detinjstvo nekih od nas. Ali ovo što smo preveli, to jest što je Mirko preveo, a mi objavili, je bilo osobeno i zanimljivo, kad su u pitanju putopisi. Kada posmatrate opus pisaca, čini mi se da najveće pisce obično... Da sad nema malo, a? Ti prešten kruz. Čini mi se da stari najveće čovjek. Pisce gledamo i po tome koliko su dobri na malom, odnosno na velikom prostoru. I to je sasvim tačno. Pisac, mislim, ne može da bude proglašen i narođen kao veliki ako se nije oprobao u različitim vrstama spisateljstva. Tolstoj je fantastičan primer, Dostojevski, o kome smo govorili takođe, Turgenjev je dobar primer, Faulkner je dobar primer, iako za trenutak je to netipičan. Thomas Clayton Wolfe je fantastičan primer. Taj čovjek koji je napisao tu veličanstvenu knjigu, o kojoj će takođe biti reči, ali da se vratim na Marka Twaina, na jednog od otaca američke književnosti. I zaista u 19. veku, ako pogledate, tu je Melville, tu je Walt Whitman, tu je svakako jednim delićem svog života Hemingway i tu je svakako Mark Twain. Nismo ga, mislim, ovde, šira čitalačka publika ne zna, za jednu knjigu koja je nastala ne samo kao zbirka putopisa, nego i kao zbirka članaka koje je Mark Twain pisao za jedan američki magazin. A osobenost ovog putopisa jeste što vi gledate svoj svet, svet Evrope, kroz oči jednog čoveka koji dolazi sa tada već utvrđenoj drugog kontinenta, sa kontinenta koji će u mnogo čemu preuzeti dominaciju tog našeg starog sveta, iako mi to izgleda nismo ni shvatili. Kada govorim preuzeo dominaciju, govorim o nekim formama kulture, prevashodno o filmu, koji je nakon 30. godina prošlog veka počeo da biva jedno od najdominantnijih, najvažnijih sredstava u kulturi. Ne, nikada neće prevazići knjigu, nikada neće imati tu strukturnu i misaonu moć knjige, ali je činjenica da mi danas živimo u jednom vizualnom vremenu i da je film, naročito američki, holivudski film, koga ne treba uvek podcenjivati, ne treba uvek kretati od predrasuda, koje naravno postoje i delom su opravdane, taj holivudski film zapravo obeležio istoriju umetnosti onako kao malo šta drugo. Dakle, govorimo o fenomenu, ne o vašem ili mom osjećanju umetnosti i onoga što osjećamo spram literature ili filma. Jer na kraju krajeva vaše prisustvo ovde je dokaz da niste baš toliki zaljubljenici u holivudski film, nego možda više u literaturu, verovatno. Mark Twain je dakle jedan od pionira tog sveta koji je tada, čini mi se, u 19. veku zaista zračio na jedan način koji do tada nije mogao ni biti viđen. Amerika, kultura Amerike se rađala i pogotovo će o tome biti reči kada budemo govorili o Dickensu i o Chestertonu. Jer tu imamo drugu situaciju, dakle imamo pisce iz jednog britanskog, odnosno starog evropskog govornog područja koji odlaze u Sjedinjene Države, pa tamo s te strane razmatraju šta je to na tom kontinentu novo, sveže, dobro, a šta je zapravo mnogo starije nego što to iko u tom trenutku može da vidi. To poglavi to kod opa, istina, kod Chestertona. Ovi putopisi su jako zanimljivi, jer... Da, jedini Chestertona snimak je iz Amerike, interesantno. Jedini, da, s nama poznat snimak, Kate Gilbert je Chestertona iz 30. neki godine iz Sjedinjene Države, iz Chicago. Ali šta još može da bude zanimljivo kada je ovaj konkretni tekst pred nama? Mark Twain je obišao dobar deo Evrope. Naročito su zanimljivi njegovi putopisi koji su vezani za Francusku. I ono što je takođe lepo što ih obeležava, jeste jedan izuzetno ličan odnos, odnos umetnika, odnos čoveka koji je bio vrlo sklon razmišljenju, odnos čoveka koji nije bio tu samo spram onoga što, čini mi se, veliki umetnici nikada nisu ni mogli da pohode i da budu. On nije bio tu samo spram građevina koje su iz neke praistorije, iz nekih davnih vremena, nego je bio spram svega onoga što pisca da zanima može, a to su, osim ljudi, neke legende, neke priče, neka verovanja, neka državna ili neka druga ustrojstva i naravno religija, odnosno vera. Meni je recimo bilo jako simpatično kada je u ovim svojim putopisima iz Francuske opisivao tu građu koja je poslužila Aleksandru Dimi za roman, taj fenomenalan roman na kome sam takođe odrastao, verujem i da su ga neki od vas čitali, Grof od Monte Cristo. Kada je opisivao ćeliju, kako je on vidi, dakle, taj zatvor koji je poslužio kao građa
Aleksandru Dimitri, kada je opisivao jednu ćeliju i kada je govorio o tome kako on vidi opata Fariju, to je onaj sadrug Edmonda Dantesa iz priče o grofu od Monte Krista, u ćeliji, kako se njih dvojica sreću, kako propada onaj ogromni trud, jer njih dvojica prokopavaju tunel, a onda opat Farija umire i grof od Monte Krista, koji je tu završio veliki fakultet uz tog vrlo misterioznog, neobičnog, zanimljivog sveštenika, kako se Edmond Dantes odlučuje za to da, ako se sećate, uđe u pokrov opata Farije, jer je znao za jedan nastran težak običaj, kao kad je nesretna naša plava grobnica u Pitrinu, robijaše iz te tamnice su se planirali tako što su ih bacili u more sa jednog grebena u kesama, odnosno u džakovima. I sad, je vrlo zanimljivo da vi vidite percepciju čoveka koji je svakako pročitao jedan, ne jedan, nego mnogi romane, kako on u tom trenutku razmišlja o toj legendi koju on naravno kroz jedan imaginarni svet, dakle, kroz književnu fikciju, video, kroz opet sad jedan dodir sa stvarnošću tog nekog mesta. I to je svakako zanimljivo. Vi ne možete da se otmete utisku ako recimo odete u Moskvu ili ako odete u Petrograd ili ako odete u London ili ako odete u Oxford, odakle je jedan pisac po čijim delima je kasnije nastao taj famozni film Gospodar prstenova. Vi ne možete, a da ne pomislite na neki deo njegove inspiracije ili na nešto više kada vidite njegovu kuću, njegovu sobu, na kraju krajeva mesto gde je sahranjen ili mesta na koje je odlazio, kad vidite Nevski prospekt. Ne možete da ne pomislite kako li je taj Dostojevski ili kako li su se ti njegovi junaci osjećali kada su prolazili tu. Dakle, to svakako postoji i mora postojati. I to je nekako dodatno oneobičavanje sad naše naspram onoga što smo čitali, pa posle u literaturi videli, pa posle opet kroz još nešto videli. Ali meni recimo mimo tog odnosa sa Francuskom, mimo te fantastične legende koja je vezana za Eloizu i Albera, ako se ne varam, postoje Eloiza i Albert, ljudi čijem se grobu poklanjaše hiljade i hiljade hodočasnika, oni su neka vrsta onoga što se u Šekspirovoj literaturi desilo nekoliko vekova pre. Dakle, postoji jedna fantastična legenda vezana za Pariz i za Eloizu i Albera. Mnogo je kompleksnije, čini mi se, životno gledano nego li što je Šekspirov dramat. Nego veronska. Da. Neverovatno mnogo je preokreta tu bilo i stvarno je fantastična priča. Kada vi sad vidite kako tu priču prepričava neko u 19. veku ko prolazi tuda, sa vrlo isključivim svojim stavom, Mark Twain je bio isključiv čovek, ali je to podvlačio. Mislim da se ne može drugačije govoriti o mnogo čemu. Rekao, ja moguće grešim, kao i mnogi ljudi, ali postoji jedan stav koji je moj i ja nemam drugi. To je podvlačio. Mark Twain je bio fantastičan čovek jednostavnosti. Mark Twain je znao izgleda u svom vremenu, kao i drugi veliki ljudi tih godina, ili makar ljudi koji su osjećali i umeli da svoje osjećanja objasne. Mark Twain je video šta se sa svetom dešava i vi ćete, možete naći bezbroj tih njegovih krilatica, bezbroj tih njegovih epigramskih, da tako kažem, dodataka literaturi. Meni je recimo najdraži onaj gde on kaže, civilizacija je umnožavanje nepotrebnih potreba. Ja razmišljam, to je video čovek 19. veka koji je rastao u jednoj narastajućoj, hipernarastajućoj civilizaciji, koja je istini za volju opet bila jedan primer, bar su tako ljudi u tom trenutku osjećali, slobodnog sveta. O tom kontinentu je naš vladika Nikolaj pisao kao o jednom kontinentu koji ipak osjeća, misli, diše drugačije, naravno, reč je o onom prvom posleratnom periodu, kada mnogi, pa čak i vladika Nikolaj, možda nisu mogli da vide u šta će se Amerika kao takva, u svu svoju snagu, moć i druge vrste eksplozivnosti pretvoriti. Ali Mark Twain nastavlja da putuje dalje. I sad vi kroz njegove oči vidite predele koje ste videli mnogo puta, ali kroz neku drugu prizmu. Pa vidite recimo orientalnu Tursku tog vremena, Bože sačuvaj kako je opisao. Pa vidite recimo Maroko, pa vidite recimo Grčku, pa vidite recimo čak i naš svet. Ali na mene koji sam se nešto malo bavio ruskom literaturom i ruskom istorijom, naročito ostavio utisak ta prelepa priča o ruskom caru. Bilo za mene iznenađenje kada sam čitao ovo, kada oni dolaze u Sevastopol. I odluče oni, američki turisti, a turisti, to možda nije prava reč, putnici, odluče da hodu da pokušaju da vide cara. Čuli su da je tu. I dolaze, i onda izlazi jedan veliki knez, izlazi jedna careva ćerka, onda izađe i sam car. I kada Mark Twain ovde opisuje kako izgledao susret sa ruskim carom,
ja sam nekako bio tronut, verovatno osjećajući ruskog cara, tog ruskog cara, nekako drugačije sada, nego što ga je on osjećao tada. Ali rekao je nešto što se meni mnogo dopalo i što sam zaista imao prilike da vidim i kada je Nikita Sergejević u pitanju i kada je Aleksandar Sokurov u pitanju, koga sam isto imao priliku da upoznam ne tako davno. Vidio sam tu jednu galantnu čovekoljubivost i druželjubivost koja je možda svojstvena samo Rusima. Izlazi imperator, obraća se tim ljudima i kaže Mark Twain, koji kaže vrlo isključiv bio, vrlo isključiv bio kada je nešto što mu se sviđa ili ne sviđa u pitanju, govori da on nije video ništa pritvorno u tom stavu, da on video jednog čoveka kod koga je ta bliskost ljudima, kod koga je taj otvoreni nastup zaista iskren. Ja sam bio očaran. I sad postoji ta slika i postoji kontraslika kada se oni vrate u bazu, odnosno u samu luku i kada treba da idu dalje, pa onako oduševljeni utiskom govore o ruskom caru, a ovi mornari, ljudi na palubi koji se šale s njima, Amerikanci, slobodni ljudi, dakle, bar je tad tako bilo, sad je taj robovlasnički odnos malo drugačiji, mada i tamo bio drugačiji ranije. A, da, verujemo, rekao je, vratno izašao pred vas, pa je rekao, ha, Amerikanci, nisam znao, mislio sam da ste zvanično poslanstvo, ajde, marš, isklonio se. Međutim, zapravo nije tako bilo. I Mark Twain se čudi, da vidio je vladare velike zemlje, ogromne zemlje, moćne zemlje u tom trenutku, kako je taj čovjek tako prirodno, lep, nonšalantno izašao pred njih, obratio im se, razgovarao s njima i onda se sklonio. Ovde postoji nekoliko stranica koje se... Kako je uopšte znao za njih? Oni bili su najavljeni, ali prosto ne možete da verujete, kao odjednom se ispred vama otvara nešto za što i sami, dok čitate niste sigurni, postoji šta se dešava, da li je moguće da je ovo bilo. Mislim da ova knjiga zavređuje pažnju. Kada je putopisna literatura u pitanju, ja ju nisam naročito privržen, ali volim, pretpostavljam, kao i vi, putopise Andrićeve, putopise Crnjanskog, u našoj literaturi toga je bilo mnogo. Verovatno je negde najpoznatija, onako školski najpoznatija, Isidora Sekulić. Međutim, zaista vi u ovom vremenu, u 19. i 20. veku, kada putopisna literatura, moderna putopisna literatura, počinje da poprima obrise jednog žanra, da tako kažem, književnosti, verovatno vi tu možete da nađete mnogo šta što može biti zanimljivo. Dakle, ja govorim opet naravno o nekom svom osjećanju stvari i ove knjige. Ovo je jedan perfektan doprinos literaturi anglosaksonske kulture kojom se mi takođe bavimo i kao što je Nikola rekao, ja s ponosom ponavljam, ako uvozimo, da uvozimo ono što je zaista dobro, što je nesvakidašnje, što je zanimljivo. I za kraj ovog mog izlaganja, voleo bih da napomenem da sam... Zahvaljujući Nikoli saznao za Chestertona, koji je postao moja obsesivna tema. I Mirko i ja smo nekako direktno upućeni jedan na drugog. Mi smo se upoznali na sajmu knjiga pre nekoliko godina i razgovarali smo mnogo puta razmenjujući utiske o raznim ljudima, događajima, istorijskim prilikama, balkanskim prilikama, našim srpskim prilikama, prilikama u literaturi. I Mirko mi upućivao na neke stvari koje nisam znao. Međutim, kao i obrnuto. Kao i obrnuto, da. Mirko je, kao što vidite, skroman čovek, odmah želi da istakne da sam tu i ja nekog nešto upućivao. Ali je to kao istina, dobro, neka bude. Ali hoću da kažem ovo. Mi ćemo se naravno večeras baviti Mark Twainom, to jest govorit ćemo o tom velikom američkom pisu, ali ja bih stvarno volio da vi sledećeg utorka i onog utorka tamo dođete, da se mi malo bavimo i Chestertonom, koji je jedna velika, velika priča, a mislim da će srpski čitaoci imati priliku da se upoznaju ne sa jednom novom literaturom, sa jednim novim svetom, kada mi objavimo, ako Bog da, sve ono što smo planirali da objavimo od Chestertona, a velika zasluga pripada i Mirku, čiji su prevodi stvarno fantastični, jer sam ja imao zadovoljstvo i muku da čitam i drugi prevode, tako da, eto, želim da vas pozorim. Tek se onda uverio koliko su. Tek sam se onda uverio, da, koliko je ovaj dobri i zlatni čovjek. I sad počnem da plačem. Da se to ne bi desilo, ja ću vam ispričati moju staru priču. Evo, sinoć smo govorili, Boško i ja, u hramu Svetog Save u Beogradu, predstavljajući knjigu Sergeja Bulgakova Trno venac Dostojevskog i govoreći o nama omiljenoj temi, u ostalom, Dostojevskom. Meni možda trećoj poreda, posle Bunjina i nekih drugih, a Boško svakako najznačajnije. Govorio sam i gotovo na svakoj promociji, sinoć i ovde više puta, o jedinom tom predukosu Carstva Božije koji jeste svakako komunikacija. Mirka sam upoznao u Studentskom gradu na
čuvenim klupicama tamo u Studentskom gradu gdje su se odvijale brojna kulturna dešavanja, uglavnom koncerti, gledali smo filmove, nekada i direktne prenose fudbalske reprezentacije i zajedno se razočaravali uglavnom. Wow. Tolika dobro, ljubav, bilo i lepih trenutaka. Bilo i lepih trenutaka, svakako, ali tih godina kad smo mi studirali, nije baš bilo. A zato svađe pamtite. Tad ih je bilo, proveli smo tamo na tim klupicama i to bombardovanje 99. godine nesrećno i čini mi se da je i to mnogo uticalo na neko naše zajedničko druženje, i da, ali eto, nismo mogli da zamrzimo tu veliku i nezaobilaznu svetsku kulturu kao što jeste američka kultura, i kroz ovu biblioteku koja se zove Vlata trave po neverovatnoj zbirci Volta Whitmana, u opet fantastičnom prevodu Tina Ujevića, to moram da kažem, koji je verovatno i popravio te Whitmanove tekstove. Mi kroz tu biblioteku želimo da vam približimo neverovatnu i najbolju književnost američkog kontinenta. Dakle, ta komunikacija koja jeste preduh Carstva Božijeg tih krajem 90. godina, koju smo imali Mirko i ja, pa makar vam se ona i činila banalnom, da smo se samo družili i pričali o tim našim svakodnevnim studentskim temama, učinila je da ova naša zajednička kuća postane danas ono što jeste. Mirko je umeđu vremenu prevodio i Čehova i neke od velikih drugih ruskih pisaca, nešto je prevodio i za nas. Prevode sa ruskog jezika u uvodnim tekstovima ćete vidjeti i u ovoj knjizi Charlesa Dickensa Božićna priča, ali eto, večeras ćemo vam govoriti malo o Marku Twainu ako stigne od nas dvojice, i ja ću vam posle toga nešto reći o ovim našim knjigama, ali dakle, razmišljajte o tome da je svaki ovaj naš trenutak i ovaj naš susret zaista istinski neponovljiv susret, i da on može biti krunisan samo u Carstvu Nebeskom, i to jeste smisao i objavljivanja ove naše literature, bez obzira kom način razmišljanja u ostalom i religiji pripadam. Eto, Mirko, hvala ti, izvoli. E, pa ja da kažem se. Ne, teško je u svakom slučaju krenuti bilo šta da se ne naslonim na ovo što su kolege rekli o Marku Twainu i konkretno o ovoj knjizi. Znači, prva asocijacija je naravno Halejeva kometa. Čovjek se rodio kada je naišla i umro je kada je naišla drugi put. Sad bi se mogao reći da je on bio neki kometni pisac, ali ne. U stvari je bio vrlo spor i temeljit. Ništa nije bilo na... I te njegove kratke priče po kojima je slavan, osim Huckleberry Finna i Toma Sawyera, pisane su namenski za novine i pisane su namenski da budu humoristične, ali to nije čovjek koji je to radio na blic. Znači, to su istinska njegova opažanja, istinski njegov život. I to je jedan dubok uvid koji taman posla da nije zasnovan na erudiciji, ali je u prvom redu zasnovan na njegovim ličnim iskustvima. Po čemu je meni Mark Twain fascinantan u odnosu na neke druge dobre pisce američke iz tog vremena, on nije čovjek iz kruga nove engleske. On nije čovjek koji je naslonjen direktno na staru, ogromnu kulturu engleskog jezika, kojim već u to vreme govore na stotine miliona ljudi. To je Britanija na vrhuncu svoje moći. Amerika je slobodna. Ali svi Amerikanci u Novoj Engleskoj, u Njujorku, na istočnoj obali, uvek gledaju u London. Mark Twain donosi jedan novi jezik koji nije seljački jezik. On donosi jezik sa Mississippija. On govori o crncima. On govori o indijancima. On govori o prostim Amerikancima koji su postali u westernima veličani, i ne bez razloga, kao čestitim ljudima, kao običnim ljudima, bili oni Anglosaksonci, Irci, u kasnije vreme Italijani, čak naši ljudi sa Balkana, Srbi u velikoj meri, ali u to vreme uglavnom Irci i Anglosaksonci, koji nisu razbojnici, koji su prosto ili avanturisti ili obični ljudi koje je muka natjerala da prodiru na zapad. On je čovjek sa granice. On nije čovjek iz Bostona ili Filadelfije. Ali zato ima jedan autentičan izraz. Bogu hvala, to je vreme pre političke korektnosti. I on vam ne govori o indijancima kao o plemenitim divljacima Jean-Jacques Rousseau. On vam govori kao o živim ljudima i nema da kaže Bog zna šta lepo. Zato što ljudi žive prosto tako kako žive. Njemu se to ne sviđa. Njegova ideja prodora na zapad je ideja prodora civilizacije na zapad. U ovom sad obrnutom kretanju, kao već afirmisan pisac, kad kreće sa ljudima iz Njujorka koji su uglavnom imućni i afirmisani u svojim poslovima, ali nisu od pera osim njega, uglavnom,
mada neki pretenduju da budu, što ćete videti ako budete čitali knjigu, mislim da je to možda i najzanimljiviji moment. On se načitao Bedekera raznih Amerikanaca koji su putovali po Evropi. On dolazi kao afirmisan pisac sa zapada. Ponovo moram da skrenem pažnju, znači u to vreme na istočnoj obali nema pisaca sa zapada. Mi imamo pre toga Washingtona Irvinga, Fenimora Coopera, velike stiliste, ali su oni svi naslonjeni na Holandiju i na Englesku. Mark Twain dolazi kao autentični čovjek sa divljeg zapada. Jedan drugi roman koji, ako Bog da, možemo i da uradimo, možda hoćemo, možda nećemo, a to zavisi ne samo od naše dobre volje, nego od raznih znači, mogućnosti. Znači, možda sigurno hoćemo, a možda sigurno nećemo. Nećemo. Je putopis na divljem zapadu. Jedno 90% hoćemo, a jedno 100% nećemo. 90% nećemo. Znači, iste veličine i iste tematike, samo što je to divlji zapad. Ovo je znači Evropa, a ovo je divlji zapad. Mi imamo, znači, Marka Twaina raspoloćenog da da djela. Prvo je bio kod brata, koji je postao guverner neke divlje teritorije, otprilike u današnjem Koloradu, i proputovao je divljim zapadom i piše nam o tome. I posle toga odlazi u Evropu. I mi možemo da uporedimo ta dva romana, putopisna romana, kao slike u ogledalu. Znači, šta je tadašnja Amerika i šta je tadašnja Evropa? Tadašnji Amerikanci su deca. Prava deca u civilizacijskom smislu. Kad dolazi u Evropu, oni su željni iskustava. 50. godina posle Drugog svjetskog rata, ili još pre Fitzgeralda, koga je Nikola sjajno objavio priče iz doba džeza, Amerikanci su željni Pariza u prvom redu, i Londona i drugih mesta, ali u prvom redu Pariza. Željni su starog sveta. Znači, Amerikanac mora da dokaže svoj uspeh, priznatost u društvu time što je što više Evropljanin. Ali Mark Twain ne. On vam piše o starom svetu, kao čovek sa divljeg zapada. Vidi svojim zdravim, živim okom, kao čovek koji je o svemu tome čitao i sada prvi put vidi. Njihov krug kretanja je bio uglavnom, što bi rekli stari Rimljani, Mare Nostrum. Znači, oni se kreću baš po pravom starom svijetu. Njih ne zanima, pa čak ni Holandija koja je stvorila New York, pa čak ni Nemačka, koja je u to vreme čak mogla da bude glavna sila koja će formirati Ameriku. Jer je malo falilo da govorni jezik u Americi bude nemački, a ne engleski. Glavni industrijalci su uglavnom bili... Druga polovina 19. vijeka. On vam govori kao pravi Amerikanac i zato je on veličanstven u odnosu na druge pisce iz Amerike koje u to vreme pišu u Evropi. Znači, oni pišu kao Evropljani koji su iz nastava u Americi, a Mark Twain piše kao turista. Boško se dvoumio da li da upotrebi reč turista, ali po meni je to fantastično što vidite da se turizam nije promenio zadnjih 150 godina. Turisti su uglavnom ili neznalice, da ne upotrebimo neku goru reč, ili lepo rečeno naivčine. Znači, od tog prvog momenta kad su videli Tenerife, koje su same po sebi prirodno fascinantne, njima nikad ništa nije jasno. Imaju dvojicu, trojicu sveznadara koji im objašnjavaju sve pogrešno. Koji im objašnjavaju sve pogrešno i na svim mestima svuda su oni potpuno zbunjeni. To je poenta knjige. I to nije duhovitost na silu, to je prava istina. Ulaze kroz Gibraltar, čuju od 15 turističkih vodiča uvek istu priču. Kako su se Španci i Englezi kao i dan danas jeli tukli oko Gibraltara. I onda je španska kraljica rekla da dok se britanska zastava ne spusti iz Gibraltara, ona neće da stiže sa stene sa suprotne strane Afričke. I onda se pojavio neki gospodin, stari lord engleski, koji je rekao Englezima da spuste zastavu, da se gospođa ne bi deranžirala, pošto Englezi imaju veliko poštovanje prema plemstvu, pa čak i starijim gospođama, pa čak i tuđem plemstvu. I onda su Španci mogli svoju kraljicu da spuste da je vrate kući u Madrid, a ovi su opet vratili kao i do danas zastavu koja se i dalje jeli vijori. I onda, znači, ljudi putuju tim nekim našim bazenom koji je zaista nama blizak. Radi se o Južnoj Evropi, Bliskom Istoku i Severnoj Africi. Što je još najbitnije, to je danas jedna fraza koja se rado koristi. Na svim promocijama knjiga čujem, ovaj pisac ne podilazi ukusu čitalaca, šta god to značilo. A ako je neko izmislio šta to znači, to je on. Znači, ni u jednom momentu on ne laska ni tamo Amerikancima, ni nama ovde. Uglavnom, sve najgore. Mi smo koristili to, ovaj pisac. Pa niste vi takvi ljudi. Ne, nego mi smo govorili da mi ne podilazimo ovo ko se čita. Za našu izdavačku kuću, ne, pisac. Znači, to je tek ludilo, pošto ovde... Ja ne mislim da je ta fraza loša sama. Da, nego se koristi nekad i bespotrebno, mislim. Ali, hoću da kažem da čovek ni u jednom momentu nije rekao: pa ajde, možda ne pretjeram, ali u suštini nema ni o kome ništa lepo da kaže. A to je po meni, to nije duhovitost na silu. U stvari, on čak i ne pokušava da bude duhovit. On piše ono što vidi. Kao oni slikari, znate, oni što slikaju iz glave,
prema udžbenicima anatomije i oni koji slikaju ono što vide. Mark Twain, koji definitivno, ne samo da Bibliju kao osnovu filologije poznaje u prste, nego on poznaje sve engleske klasike, a boga mi i Francuze, a boga mi i šire od toga. Ni u jednom momentu vas ne opterećuje tim svojim znanjima. On vam piše to što vidim. Prolazak Španije, od Marseja pa nadalje. O Francuskoj nema mnogo toga lepo da kaže, mada kažem vam opet, ponavljam, Amerikanci obožavaju Pariz, ali uvijek je puno predrasuda o lukožderima, o žabarima, o nekupanju, o nedržanju lične higijene, o grizetama u Parizu, on je čitao kako su grizete divne, romantične devojke koje su uvijek nasmijane, prodaju pecivo i čeka ih njihov momak, siromašni student u latinskom kvartu. Kod Marka Twaina vidjet ćete da je to potpuno obrnuto. Znači, to su proste devojke rumene iz nekog francuskog sela koje jedu mnogo luka i koje tog studenta ne kupaju se. A siroti student, bolje je da se ne sretnu sa njim, zato što neće proći dobro. Ume i da prebije. Ume i da prebije. Dalje redom Italija. O Italiji može mnogo da... Mislim, on je imao i te kako šta da kaže, jer je pun priča, naravno, o Italiji. Ja se neću zadržavati na Balkanu, nije zato što je rekao nešto ružno o Balkanu. O Balkanu je rekao najmanje toga ružnog, jer smo mi tada nove zemlje. Mi smo, koliko god smo mi stara zemlja ili kultura, u to vreme smo čak noviji od Amerikanaca. On tu nije mogao mnogo toga ni da zna, ili ako je mogao da zna, nije obratio mnogo pažnje. Znači, fokusirao se na Abelara i Eloizu u Parizu, naravno. Takođe, sve u Italiji. Obradio je, verujte mi, sve teme koje su bitne uopšte za naš neki civilizacijski krug, da kažem, od Severne Amerike do Persije, sve mitove, bili to Romulus i Rem, bili to Eneida, ili stari rimski mitovi, o svemu je dao svoje mišljenje, ali kažem, uglavnom razobličavajući. Naravno, ideja, sad da kažem, sad proništavam ideju da je to turizam, u stvari to je i hodočašće. Pre svega je hodočašće u svetu zemlju. Ali naravno, kad su već doputovali, možete da mislite u to vreme parobrodom, oni koriste svaki moment, i to je mnogo smešno i simpatično, taj dečiji način ponašanja, gde god stanu, ljudi žele da izađu na obalu, šta god se dešava. Oni žele sve da vide, njima je sve zanimljivo, bio to Tanger u Maroku, i od svuda se vraćaju zbunjeni. Uglavnom su utisci, koliko prosjaka, koji se jezici govore, da li su to muškarci ili žene, kakve su to nošnje, ne mogu da se prepoznaju, tako dalje. Carigrad je užasavajuć, recimo, ta vizija, onako, za mene pomalo iznenađujuća, neobična, ali... Dobro, to je prvi susret njihova sa islamom u toj meri. Ne samo to, uopšte, taj svet tih prosjaka, kao kod Ernesta Sabata, ili recimo, sama Aja Sofija. Eto, to su za mene bila neka iznenađenja dok sam čitao ovo. Ali ovo što Mirko, molim te, nastavi. Pa, mislim... Najlepše je kad se ovako slažu, sad, svako ima neki svoj utisak. Znači, meni je bilo čudno to za Atinu, zato što i dan danas, uglavnom kad govorimo o sada mnogo hvaljenoj demokratiji o kojoj ne razmišljamo mnogo, uvek uzimamo Grčku, uvek uzimamo, a u prvom redu Atinu, ne Spartu, je li tako? A to mi je sad bila jedna lepa asocijacija kad smo se našli ovde, pa kažem, evo nas sada u Srpskoj Sparti, kao što kaže jedna voditeljka sa Pinka, pa su joj onda gurali... Pa kao, šta, a Crna Gora, pa nismo u Crnoj Gori, pa onda kao Atina, šta Atina, i dok žena nije nadošla na to gde se nalazi. Kako se Novi Sad odgovorio? Kako god bilo. Rekla je u programu, uživa, evo nas u Srpskoj Sparti. Možda bilo ovo i kafani ovde, Atina preko puta. Atina preko puta, da. Nekada si iz Zagreba, ako se ne vrame. Ali stvarno ne znam od kuda je Sparta pala na pamet, dobro, šta god bilo. Za Amerikance, u današnje vreme pogotovo, a u to vreme, mislim, za celu zapadnu Evropu, kad kažete Grčka, mislim, znate da je Bajron došao tu i ginuo i krvario i kako god bilo, svi su bili mnogo entuzijastični u smislu obnavljanja Grčke. Međutim, Mark Twain vam piše o istini Grčke, o istini zemlje koja je dugo pod islamskom okupacijom, koja nije bila nežna. Sada mi slušamo kako su, u stvari, Osmanlijsko carstvo ostavilo mnogo bogomolja pravoslavnih ili katoličkih, gde god bilo, ali uglavnom pravoslavnih jer su bili ovde kod nas, kod Grka, kod Bugara. Da, ali je bilo strašan danak u kulturi koji smo mi platili za to, bilo ropstvo, bilo šta god to bilo, kolonije, pa i u to vreme, Mark Twain dolazi u polu zavisnu Srbiju u to vreme, znači nominalno smo oslobođeni, ali još zaista ne. Strašan smo danak platili, a rekao bih da su Grci platili najveći danak, jer on to što vidi tu na licu mesta,
To je u prvom redu sirotinja. On vam govori o grčkom kralju, koji iz budžeta ne može da isfinansira ništa, ali se naravno ugleda na svoje prijatelje, iz ljude plave krvi, vladare italijanskih kneževina, tada Italija ne postoji u ovom smislu, ali na nemačke kneževe, sa svima se on poznaje i sve ostalo, on ne može sebi to da priušti. On ima 500.000 siromašnih ljudi tek oslobađenih od Turske, iz kojih je teško izvući bilo kakvu industrijsku proizvodnju, pa čak i poljoprivrednu. Znači, stara Grčka je u ruševinama. I on piše o tome, to nije duhovito. Znači, on nije čovjek koji je na silu duhovito. On govori o tome kako izgleda. To ume da bude na mahi tragiču. Kao kod ruskih klasika. Da li vi nekad se smijete ili... Završava se tako što čestiti Amerikanci kradu grožđe u Pireju, pa ih onda bezobrazni grčki razbojnici oteraju puškama. Ovi to nisu očekivali. Da će ih oterati sačmarama što su oni brali grožđe. Oni nisu krali grožđe, oni su brali grožđe, izvinjavam se. Nekako su uspeli da se spasu i da otplove za Konstantinopolj, o čemu je. Možda u 19. veku u Americi tako nije bio važan pojam privatne svojine. Možda, da nije bilo tako. Možda, ali ovde 100% i pročitat ćemo ovo, ipak ćemo objaviti ovo Divljem zapadu da bismo utvrdili. Da uporedimo, da. I šta dalje? Severna Afrika? Severnu Afriku smo, znači, preskočili, o njemu nismo imali mnogo, to jest, on je imao mnogo šta, opet lepo da kaže, ali dobro, znači, Tanger u stvari je Francuska i to što on vidi tamo, on vidi u stvari neku francusku površinu, mada on vidi i ono što je iza, jel? Sveta zemlja. Šta da vam kažem, znači, većina tih Amerika, pogotovo deo Amerike iz koga on dolazi, je vrlo religiozna zemlja. Ja moram tu da naglasim, sad kome je to bilo drago ili ne bilo drago, Amerikanci su dolazili na te propovedi gde im pastor, gde im vikar, gde im propovednik govori nešto što oni već znaju jer su svi čitali Bibliju. Znači, deca idu u nedelju u školu i glavna literatura je Biblija. Oni odlično znaju o čemu im sveštenik govori i on iz toga izvlači pouku za svaku nedelju. Znači, Mark Twain je čovjek koji zna Bibliju u prste, kao i većina njegovih savremenika, mislim da se tu slažemo. On sada gleda to, poredi sa jednom knjigom starom na hiljade godina, sa onim što mu njegov sveštenik iz njegove parohije u Mississippiju govorio stalno i sa onim što je čitao iz američkih Bedekera, što je najvažnije. On plovi Galilejskim jezerom, koje je njegov taj putni vodič opisao kao prelepo, duboko jezero u kome plivaju takve i takve ribe oko kog se dižu impozantne planine i onda vas ono obavesti da je jezero jako malo i mutno, da ribe skoro i nema, da je izlovljena još pre 1000 godina, da su te planine okolo u stvari neka jadna i bedna brda sparušena, gde žive neki mučenici, ljudi koji jedva hrane 2-3 koze. To nije cinizam. Moram da naglasim da on nije cinik. On je često ironičan, ali nikada nije zlonameran. Znači, on vam prosto slika tu sliku i u prvom redu to poredi sa onim šta Amerikanci pričaju publici kod kuće. A da se razumemo, u to vreme izdavaštvo i pisanje knjiga već ogroman biznis. Znači, ti ljudi zarađuju milione dolara pišući Amerikancima šta ima u svetoj zemlji. I pitanje autorskih prava je posebno zanimljivo u Evropi i Americi tada. Tome ćemo posebno govoriti. Pitanje autorskih prava tada, a na to pitanje smo se mnogo puta vraćali i kasnije. Koje danas Amerikanci najviše insistiraju, moram da vam kažem kad smo već kod toga, da Charles Dickens malte nije zaradio ništa u Americi, gde se prodavao na milione, i što je potpuno neverovatno. To je jedan spor njegov koji je trajao celog života. Mark Twain je očekivao, znači krenuo je na putovanje kroz svetu zemlju na kamili, dobro naoružan kao i sva njegova ekipa, i očekivali su svakog momenta napad divljih beduina. Bili su u neku ruku razočarani kad niko nije pucao na njih. Bar da mogu da se odbrane. Da se odbrane, oni su bili spremni, vjerujte mi, znači, bar po njegovim rečima, bili su na sve spremni. Znači, smatrali su da su Komanči i tadašnja još uvek slobodna plemena koja su posle integrisana u tu veliku zajednicu Sjedinjenih država. Ili malo izbrisana. Malo izbrisana. On je očekivao da će ovi ljudi da budu mnogo žešći, ratnici, obučeni i tako dalje i tome slično. I kada je on vidio da su to uglavnom ljudi koji čuvaju svoje koze i kojima je muka, već tada u to vreme od turista. Zato naglašavam još jednom da turizam nije zlo našeg doba i pošast koju vi u Novom Sadu i tekako sigurno osjećate, siguran sam. To je, znači, pogotovo ako su američki turisti, moram da vas im u pitanju. Britanski, nema, molim te da pitanju. Ili britanski. Oni su gori. Što Grčka bi tek mogla da posebno govori o tome. Tako da su negde bili razočarani tim prolaskom kroz svetu zemlju.
Damask ga je dosta impresionirao, što je vrlo neobično. Pre svega je svestan da je to jedan od najstarijih gradova na svijetu i osjeća negde dubinski, pošto opet naglašavam, ne samo da je dobro obrazovan, nego ima i taj instinkt posmatrača, osjeća snagu te civilizacije koja postoji tu, gde se smenjuju razni, da sad ne banalizujem stvari, da sjaše Kurta i uzeše Murta i tako dalje, ali znači tu su se smenjivali zadnjih stotina godina i Osmanlije i britanske okupacione vlasti koje su donele slobodu, jel? I tako dalje i tome slično. I na kraju moram da kažem, znači, kako god misli da možda smo mi pristrasni, Boško, Nikola i ja, neki vrhunac tog putovanja je... Ja nisam, vas dvojice jeste. Da, sigurno. Da, u stvari Boško ima taj jedan... Ti si prošli put promenio se za crveno, ovde što se sad potvrdi. Vrhunac nekog doživlja... Marka je isto. Evo, Kost je Marka, tako da... A ja sam druga firma. Razobličio sam isto. Susret sa carem je nešto što... Ali moram da priznam da sva literatura iz tog vremena ukazuje na jednu ozbiljnu bliskost Rusa i Amerikanaca u to vreme, a na kraju krajeva ne mora da bude da je to i sada drugačije. Znači, njihovi interesi se uvek negde poklope i ne dođe do direktnog sukoba. Mark Twain je prosto oduševljen Sevastopoljem, carskom porodicom, prijemu koji su dočekali. Ja moram da povučem jednu paralelu kad je bio gospodin Jerofejev, počasni gost na sajmu knjiga u Beogradu. Njegov prvi utisak je bio da ga Srbi, za razliku od svih drugih naroda u Evropi, nisu dočekali kao nekoga ko će da im ukrade srebrninu iz restorana, nego da su ga dočekali kao brata, ljubili i tako dalje. 100 godina pre toga Mark Twain prvi put u Sevastopolju ima doček gde ih ljudi ne gledaju podozrivo ko su ovi ljudi i da li će da nam popljačkaju srebrninu i tako dalje. Znači, dali su im slobodno da se služe esegom, slobodno su im dali lepe šolje za čaj, pustili su ih da šetaju po carskom vrtu, da gledaju more. Čovjek je osetio neku slobodu po prvi put da nije očekivao napad drumskih razbojnika. Znači, on je ušao u neki sistem i neku državu koja očigledno njemu prija, više nego Francuske, što je vrlo zanimljiv utisak. Puni lepih utisaka ovi koji su ostali na brodu, jer uvek imate neku ekspediciju koja ide sa broda i neki koji ostaju da igraju vist, da puše, da pišu dnevnik i tako dalje. I ovim nisu verovali koliko su lepo prošli na Sevastopolju. Koliko su Rusi u to vreme bili oduševljeni tom nekom mladom državom koja u principu dosta sliča razvoju njihove imperije. Na sličnim prostorima, susret sa sličnim domorocima, slični razvojni problemi, slična rešenja, mada moram da priznam da su američka nešto radikalnija, što vidimo po današnjih 500.000 starosjedelaca u Americi, preživjelih. U svakom slučaju, od tog trenutka kreće njihov povratak i kreće svođenje utisaka. Ono što, kao komentari na bedekere američke, koje Mark Twain, znači sve nam je objasnio šta su u stvari bile američki bedekeri, šta su vam ljudi pisali, kao što je na kraju kraja pomenuti Karl May, pisao najslavnije romane o Indijancima, nikada nije video nikakvog Indijanca, osim možda, ne znam, u Londonu nekog dovedenog pokrštenog misionara. Tako su i ovi američki, uglavnom iz Nove Engleske, putnici svjetski, ako su stizali, stizali su do Londona, gde su sretali razne razbojnike, avanturiste koji su zaista bili negde, i onda su iz njihovih priča pakovali priče za američko tržište. Suština je da se i dan danas dešava potpuno isto. Znači, mi imamo i u Hollywoodu i u bilo kojoj produkciji priče koje se pakuju za ljude koji ili ne znaju ili ne žele da znaju, pa prosto spakovat ćemo im šta god bilo. Važno je da to bude popularno i da ljudi imaju neki utisak da su nešto naučili o nečemu. Da ne bude da su gubile vreme tek tako. Put kući je pun sravnjivanja utisaka. Ono što je glavni utisak je da on otprilike se zariče da nikada više neće preći Atlantik na ovu stranu. Kod ovih čudnih i neobičnih ljudi u tom starom svetu i na tom marenom. Čudnih i maštovitih. Čudnih i maštovitih ljudi. I da je to previše mašte i čudnovatosti za njega, da se vraća kući, otprilike mnogo pametniji, mnogo bogatiji, ali da njegovo obećanje novog sveta je takođe neka duhovna njegova vizija. On vidi Ameriku, kao i većina intelektualaca američkih u to vreme, kao novi obećani svet, gde će sva ta zla i nepravde koja pritiskaju taj naš nesrećni mediteranski bazen, da budu trajno zbrisana. 100 godina kasnije, kad su i oni sazreli kao civilizacija i kultura, vidimo da ulazimo opet u isti obrazac, ali mislim to jeste isti kulturni krug.
Tako šta da vam kažem, neki ljudi koji nisu htjeli da čitaju ovu knjigu imali su ozbiljnih zdravstvenih problema. Šta da vam kažem, čitajte Marka Cvena. To je... Hvala ti, druže moj. Dajte jedan aplauz Mirku. Hvala. Ako imate neko pitanje pre nego što Nikola počne, postavite. Ja ću da ostavim pauzu za postavljanje pitanja kada vam predstavim i druge ljude iz naše kuće. Svi oni koji nisu došli večeras, zapoznajte ih, zamolite ih da se jave na našu mail adresu da bi im takođe uradili ove kartice koje će im, verujte, značiti ukoliko vole ono što mi objavljujemo. One su svakako nebitna stvar u svakom smislu, osim ako pozovete čoveka čiji je telefon u našim knjigama, koji se bavi razvozom naših knjiga. Ako mu ne kažete da imate karticu, on će vam reći cenu koju je knjižara. Šalim se, to je naš sjajan tip, ali onako često mrzovolje. Dakle, da bude sve onako interesantno. Večera su sa nama i dvoje mojih velikih prijatelja. To su Vladimir i Valentina Topalović. Evo, oni su došli ovde među poslednjima, ali to ne znači da su zadnji na našem spisku. Vladimir je radio dizajn za našu biblioteku Vlati Trave i znak ove naše biblioteke. Za izdanje naših dokumentaraca, radio je stvarno sjajne plakate. Da, i jednu čitavu biblioteku koja se zove Tamna je noć, bavi se pesničkim ostvarenjima, što Valentinim, čije smo dve knjige objavili, što nekoliko drugih autora koje smo takođe objavili, i kriterijum je bio ili da su nam prijatelji ili da nam se sviđa ta njihova poezija. Dakle, ovo su knjige koje je Vlado radio, ali hoću da vam objasnim koliko smo mi u suštini svi povezani. Dakle, ovo je knjiga koju je napisala urednica ove naše biblioteke, ona živi u Holandiji, zove se Lara Balać, to je bio neki njen diplomski rad o filmovima Woody Allena ili ispovest američkog antiheroja. To je Mirko takođe preveo za nas. Ovo je knjiga Biti Amerikanac, svi koji ste bili na promociji mogli ste vidjeti koliko je Dušan Đurić, prinstonski đak, šokiran malom posetom na ovoj našoj tribini kad govori o Amerikanci, ali mi smo ovde više prepoznati kao rusofili, neki nas možda čak i optužuju za tako nešto, mada prošli put kad smo govorili o srpskoj književnosti 20. vijeka bila je tako lepa poseta. Ovo je fantastične i sumanute korice, radio je takođe Vlado Topalović. Ovo je naša knjiga u istoj biblioteci Duša imigranta, o kojoj smo malo govorili, koja se u podnaslovu izabrana američka imigrantska proza, gde su po prvi put na srpski jezik prevedeni autori sa raznih krajeva Evrope. Jedan od njih je svakako Srbin Mihajlo Pupin, sa pašnjaka do učenjaka, i neki vrlo interesantni ljudi. Ja sam pročitao 2-3 puta zato što sam i morao ostalo ovu knjigu i da je sređujem, ali toliko sam zanimljivih ljudi pronašao, njihove sudbine su jako zanimljive. U prvom delu su ove knjige kratke biografije tih ljudi, a kasnije je po jedna njihova odabrana priča ili delovi iz njihovih poznatih u američkim uslovima romana. Dakle, ovo je jedno jako važno štivo za ljude koje zanima američka književnost ili uopšte imigrantska književnost sveta. Ovu knjigu je takođe preveo Mirko Bižić. I na kraju jedno čedo Valentinu, ona je imala prilike da govori ovde u ovom vašem prostoru, i Mirko je malo prepomenuo knjigu Francisa Scotta Fitzgeralda, Priče iz doba džeza, koji je Valentina prevela sa engleskog jezika, ilustrovao ih naš prijatelj Risto Topalovski, koji nam radi sve ove ruske knjige, i radio je konkretno koricu za ovog Marka Tvena, i on je tvorac ovog fenomenalnog portreta Marka Tvena sa korice ove knjige. Dakle, u ovoj biblioteci sabrani su Jovana, koja je takođe bila s nama ovde nekoliko puta, Nikić, profesor ruskog jezika, radila je takođe na ovoj knjizi,
Dakle, to je neka, to je neka naša ekipa, vi ćete do kraja ovog našeg druženja majskog imati prilike da upoznate i Blagoja Pantelića, čovjeka koji je priredio ovu knjigu o Bulgakovu, čovjeku urednik biblioteke Tihi glas, on inače bogoslov i filozof, da kažem, po obrazovanju i opredeljenju. On je zajedno sa mnom priredio ovih 12 knjiga Gilberta Chestertona i učinio da on najviše njegovim trudom i zalaganjem, verujte, smo i objavili tog Chestertona, a kasnije smo se svi zarazili kako smo dalje čitali ove knjige. Dakle, pred vama je, da kažem, neki naš prvi tim i neka naša uz ove ljude koje sam malo prepomenuo, ekipa koja radi na ovim knjigama, tu je svakako jedan nezaobilazni čovjek koji je preveo jedini više naših izdanja od Mirka Bižića, to je Vladimir Jagličić, o čim smo knjigama govorili prošli put i o čijim prevodima smo govorili, kada smo govorili o Iljinu i o Bunjinu i o antologiji moderne ruske priče i mnogim drugim knjigama. Dakle, ako se pitate šta je to, eto, naša izdavačka kuća, to su uglavnom ti živi i normalni ljudi, svi, nijedan član političke stranke, što također moram ponosno ovako da istaknem. Dakle, prilično smo svi nezavisni ljudi u tom nekom smislu i prilično siromašni, jer ovo su sve lažne ove majice koje ističe. Ja sam ih dobio s pijace, tašte moje na poklon za rođendan. Moram da se nagasim. 4-5 godina kad sam bio mršavi. Tako da, da znate, ne robujemo nikome ničemu. Namjerno sam htio da predstavim i ove naše drage prijatelje i divne ljude koji su sa nama večeras, tako da ukoliko imate neka pitanja, eto, Valentina je profesor i grčkog jezika, ona je prevela za nas i knjigu jednog sjajnog, moram da kažem, prijatelja, arhitekte, Jorgosa Kanelisa, najbolje čuvao za kraj, pa eto, mi smo ovako najbolje čuvali za kraj da predstavimo i ove naše ljude i da se pred vama ovako predstavimo svi i da ostanemo malo da porazgovaramo sa vama. Nećemo pretjerivati, prošli put smo ostali 2,5 sata, pa sada bi morali malo i da se posvetimo našim osadskim prijateljima posle ove tribine.